Imaćete prilike u narednom periodu da vidite početak ugradnje opreme za postrojenje za sekundarnu separaciju otpada, s obzirom da su prvi kamioni sa opremom počeli da stižu i to je dosta značajan poduhvat. Mi smo sebi zadali rok do kraja ove godine, ali verovatno će to postrojenje početi da funkcioniše u proleće sledeće godine u punom kapacitetu, a do kraja ove godine ćemo se truditi da sva oprema bude u Pirotu i da mahom veći deo opreme bude i montiran, odnosno polako da se priprema za puštanje u rad.